Ameriku zaradi 28 miliona dolara. On će se upropasti. Ti kad daš budali pare, on se upropasti. To je najbolji način da se upropasti. Znači. Tako da, svet ide u jednu smeru, a to je, znači, veliki rat. Mi to ne možemo da sprečimo. Znate, to je nešto što ne možemo da sprečimo. Ne možemo mi da sprečimo ljude da idu u kafane, da se drogiraju, da idu na utakmice, da se tuku. Mi to ne možemo da sprečimo. Mi možemo da se izolujemo, da ne budemo te tuče i te tog lomljenja glava i tog krvoprolića. To je ono što mi možemo. I to je pokušao knez Pavle, 41. Ali nije uspeo, nije bio dovoljno odlučan, možda nije imao ni resurse. Tako da, zašto će da se desi to veliko krvoproliće? Pa da bi se neki probudili. Zato će Bog to da dopusti. Znači, mora da dođe da se desi krvoproliće, jedna globalna svetska katastrofa velikog rata, da bi se neki ljudi probudili iz zimskog sna. Tako je bio slučaj sa Prisilskim ratom i sa drugim. Tako je bio slučaj sa prethodnim ratom na prostorima bivše Jugoslavije. Jevreji su živjeli u Evropi i bilo im je lepo. Da se nije pojavio Hitler, oni nikad ne bi došli tamo na jedno mesto, u svoju državu. Znači nikad. Moralo da pogine 6 miliona Jevreja da bi se onaj deo ostali spasio. Tako i danas, veliki deo čovečanstva mora da izgine, jer bol i patnje su mehanizam kako Bog spašava čoveka, porodicu i čovečanstvo, odnosno državu. Znači, čovjek ne poštuje zakone zdravlja, ima bol, patnje. Čovjek ne poštuje zakone porodice, razvod braka, raskid sa partnerom. To su najteži bolovi što je pokazao. I onda to nekoga trgne, neko se opameti. Ratovi. Ljudi, oko čega ratuju? Polete utakmice oko čega ratuju, pripadnici svog naroda. Droga. Znači, mi ne možemo da utičemo na svetske tokove. Ne možemo. U Svetom pismu vi imate opis šta će se desiti zato što Bog to zna na osnovu svog predznanja, zato što je on to odredio. Bog dopušta se neke stvari dešavaju da bi spasio taj deo ljudi za koje ima šansa da se spasu, koji će da se probude posle to neko krvoproliće. Pazite, nije Bogu problem bilo koji čovjek koji nastrada, jer on će svakog ponovo da stvori, to je on obećan. Uzvišeno je kad neko pogine za svoje bližnje, to je ono što Isus kaže. Od ove ljubavi veće nema nego kad neko položi život za svoje bližnje, za svoje prijatelje. Druga, kad neko uludo pogine, ode na, neko mu kaže da ide na Minsko polje, tamo sreće, tamo imaju pare, tamo je to, to što je Minsko polje i pogine. Šta mi možemo da uradimo? Mi možemo da se ne svrstavamo ni na jednu stranu narkomanstva i da ne učestvujemo u tom sukobu, kao što je pokušavao da uradi knez Pavle. To je jako bitno. Namera svetskih kriminalaca koji vode narkomanske tokove jeste da sve ljude uključe u sukob. Pogotovo da uključe nas. Sa našim prostorom. Jer Srbi su u istoriji se pokazali kao najbolji ratnici. I nije slučajno što su Srbi poznati u istoriji kao Iliri, da je naše poreklo. A Ilir znači Božji lav. I Srbi su zaista Božji lav i najbolji ratnici u istoriji. Evo sad ćemo objaviti uskoro biografiju Skenderbega koju je pisao jedan italijanski pisac, dakle nije pisao Srbin, nego italijanski pisac, Marin Barleti, i on u toj knjizi otvoreno kaže ko je Aleksandar Makedonski. On je bio Srbin. Znači, najbolji ratnici su bili Srbi. I tako im je ime, Ilir. I onda je svetskim teroristima jako bitno da nas pridobiju za svoju stranu, da se mi svrstamo na neku od tih strana, u tom velikom sukobu koji je pred nama. I sad mi ako smo pametni, ako, mislim, ne mogu ja da garantujem za nekog od vas ili za mene, ali možemo svako individualno i ovdje da neki doprinos. Da ne doprinosimo da se mi svrstamo na nečiju stranu. Da ne doprinosimo da izlazimo na ulice i da vičemo bolje rat nego park, bolje grob nego rob. Da gledamo sve opozno. I ove sukobe koje imate u Srbiji danas, to su sukobi sa
ciljem da se izvrši pritisak da se Srbija kao država svršta na jednu od dve strane u tom globalnom sukobu. Da sad ulazimo to opet ko je tu. Ovo što gledate, sve te sukobe, atentate, ovo, to je sve, iza svega toga stoji jedna velika igra. I nemojte mnogo na to da obraćate pažnju. Rat u Siriji, u Libiji, to su igre globalne, ako vas interesuje šta se tu radi, samo pratite istoriju manipulacije ljudima. Ja sam o tome pričao. Poznat je rat u Vijetnamu, to je najavni primjer. Američka administracija šalje svoju vojsku da ratuje protiv Vijetnamaca, a ovo preko Sovjetskog saveza naoružava vijetnamsku vladu. I vodi rat sa dve strane. To su igre bez granice. Tako da mi ne treba se bajiti. Razumete, a vi nas imate ove političke analitičare, eksperte, tumače, ove su se razumete. Mi ne treba ti se bajiti. Mi vidimo da kolegu izgleda. Tamo 90. godina, kad je počeo rat na prostoru bivše Jugoslavije, najpoznatiji primjer je Sarajevo. U Sarajevu, čim su počelo prvo koškanja, izazvan je sukob, ubijen je tamo onaj stari svat u Sarajevu, onaj Srbin, i krenulo su koškanje. Pametni ljudi su pokupili stvari i odlaz brisali. Pametni ljudi. Ovi koji su bili lenji, pa ne, prevladat će razum, ma neće biti sukoba ovo. Samo da kažem, ovi koji nemaju mesta, možete se popnuti gore na galeriju, gore ima još jedno 200 mesta. Znači tu pravo, pa vidjet ćete stepenice, samo pravo vidjet ćete stepenice. Sada po 5011. Nego svetlo mi to. Pa samo ključno automatski što s mene. Ja što izvim, malo ćemo postati na kremu. A oni Sarajevo nisu mogli da napuste. Zato što teroristi u Sarajevu su blokirali izlaz iz Sarajeva. A optužili su one koji su želeli da se obračunaju sa teroristima. Znači oni medijski mogu da prikažu šta hoće. Tako da kad vi uđete u tu čorbu, u taj lonac. Tu nema izlaza. Zato je poenta da ne budete u tom loncu. Ako budete u tom loncu, onda se ne zna šta će vam se desiti. A vi posle isterujte pravdu. Da ste bili pravedni, da ste vi ovdje. Nema ništa. Poenta da nisi u ludnici. Da nisi na stadionu da se tuku, da lete baklje, da lete stolice. Ne odeš tamo i kaj priča. Pametni ljudi pokupili stvari, napustili se da je ugotovo. Kaj priča, tako su radi pamet. E, mi smo danas u istoj situaciji. Oni koji su malo stariji, koji se sećaju NATO bombardovanja. Oni koji se sećaju. Ako oni ovi mlađi koji se ne sećaju, nek pitaju ove stari. Znači imate raketa, udara u Beograd, bam! Mi sedemo ono, koliko je bilo sad, 8-9 ili 6. Samo čujete eksploziju tamo nema. Samo ne ste ne struje. Znači eksplozija, struje. Znači jedna raketa, ceo grad bez struje. Bez vode. Zašto? I onda znate, pitajte ove stvari kako je to bilo kad živite u gradu, nema struje, nema vode. Meni je najteže bilo što nije bilo vode, ja sam tada živio u gradu. Ne možeš se okupaš. Struje, ne treba staći struje. Ne možeš se okupaš, prijatelj. Prodavnice sve prazne. Brat, vi kad nemate 3 dana da se prodavnice snabdevaju hranom, prodavnice su prazne. Za 3 dana. Nemaju seljaci benzin da doteraju hranu u grad. Tako da, sukob i rat mora da se desi, to Bog mora da dopusti da bi se ljudi opametili i došli u svoje prirodno stanište. To je prirodni ambijent. Skoro sam gledao jedno predavanje jednog naučnika koji zove se Jeff Banner. I on radi studije vezano za drevni srpski jezik, odnosno drevni biblijski jezik na koji se Biblija, a na kojem je Biblija nekada pisana. Prva, nekada su sva slova u azbuci bila slikovna, znači svako slovo je imalo neku sliku. I tako su, na primjer, slovo A je bila slika bika sa rogovima. On je predvodnik. Predvodnik, vođa. I onda, kada imate neku reč, na primjer, otac, babo ili baba, na starom srpskom jeziku imate sliku bika i sliku kuće. Znači, predvodnik kuće.
životinje, kod životinje se zna ko je predvodnik. Kod životinja nema demokratije. Znači se zna ko je glava i ko ima najveću odgovornost. I sada, radio jednu vrlo zanimljivu studiju, sada imamo u starom srpskom jeziku na kome je pisala Biblija, imamo 22 slova. To je moderni hebrejski jezik. A u stare vremena je bilo 23 slova. I ono što je danas, što čine slovo ajin i jud, nekad je bilo slovo gajin. I grad, znate kako se grad? Slika, piše se ir. A slovima gajin, reš. Gajin znači uvrnut, iskrivljen. Što bi mi rekli, prolupo, za stranje. I slika se kao spirala. Znači, grad se piše, odnosno slika, uvrnut i slovo reš, ljudska glava. Znači, uvrnuta ljudska glava vam je grad. Jer u gradu je sve izvrnuto, sve naopako, sve suprotno prirodnim zakonima. Nasuprot gradu imate pustinja, midbar. Koren reči pustinja, kad se kaže pustinja, misli se tu gde ne žive ljudi. Tu gde dođu ljudi, to je rasulo, to je raspad sistema, to se sve upropasti. Znači, nasuprot grada, Ira, imate pustinja, midbar. Koren, znači kad se kaže pustinja, misli se na mesto gde ne žive ljudi. Koren reči pustinja, što nije pustinja, ono peskovita pustinja ili peščana pustinja, gde ne žive ljudi, priroda, na primjer, šuma, livada, gde žive malo ljudi, nema puno. To se piše midbar, a koren je dr, ovde je bilo gajin reš, ovde je dalet reš. Dalet znači otvorena vrata, vrata koja se otvaraju, to je dalet, vrata, i reš glava, znači otvorena glava je pustinja, priroda, otvorena glava, otvorena. A ovde imate izvrnutu. Samo kad pogledate drevni srpski jezik. I sada, ljudi koji su otvorenog uma, dolazi treći svjetski rat, sukob, ludilo, oni će da se sklone u prirodi ambijent. Može čovjek da radi posao u gradu dok se može. Ali gledajte, vi ako nemate izvor hrane, ako nemate vodu, ako nemate ogrjev i krov nad glavom, ove četiri stvari, teško vam. Kada budete čitali knjigu od Skenderbega, ja sam tu puno naučio. Pazite, Skenderbeg vodi rat protiv bilo koje svetske sile i ne može niko da ga pobedi. Trebaju mu samo dve stvari. Hrana, znači i oružje. Hrana, kad se kaže hrana, kaže žitarica. Treba mu žito i oružje. Pazite, žito i hrana i oružje mu treba. I on pobeđuje. Vi na malo komadu zemlje proizvedete žitaricu. Kod žitarice nemate ništa da uložite, samo se poseje i ona rodi, nema ni da se đubri i da se zaliva ništa. To je najbolje, vi kad imate hleb, iako mnogi pričaju da hleb ne treba sjeda, od toga se goji, pa to je ovaj beli hleb, ovo smeće. Hleb je strateška namirnica, u hlebu imate sve. Vi kad imate hleb, pa srpski borci u Prvom svjetskom ratu su pobedili zahvaljujući 800 grama Interovog hleba koji su imali sledovanje dnevno. Imate hleb, znači žitaricu, imate vodu, izvor vodu, imate šumu za drvo. I malo kucu da ćete da se sklonite. Kaj priču? Kaj priču? I vi ćete preživite. Ako to nemate, žabe vama stanovi, automobili, to ne može da se jede, to ne može da se iskoristi kad dođe ludilo. Razumete? Tako da, mi smo sada u situaciji da je krenulo puškaranje. Kao u Sarajevo. Pametan čovek što pre treba da zauzme neku busiju, da ima neku ostupnicu. Onaj ko nema ove četiri stvari, ne bi volao da budemo u njegovoj koži. Kako mi možemo da znamo da je pred nama svetski rat? Možemo da vidimo koje posmatramo šta se dešava danas u svetu. Možemo da vidimo čitajući Sveto pismo. Znate, Isus je kritikovao tadašnje filozofe, mudrace, teologije i tako dalje, što su, kaže, kad vidite da je tmurno nebo, znate da će pasti kiša. To znate. A znak je vremena, to ne znate. To ne znate da prepoznate. Oni nisu znali da prepoznaju
dolazak Mesije. Jer nisu pratili biblijska pročast, nisu pratili tipologiju koju Bog daje u Svetom pismu. Vi imate na početku Svetog pisma kad Bog stvara zašto je stvorio sunce, mesec i zvezde. Kaže, stvorio videlo veliko i videlo manje, da budu, da osvetljavaju i da razdeljuju dan od noći, i da budu znaci praznicima, moadim, na starom srpskom jeziku. Znači, sunce i mesec nam je vrlo bitno da znamo vremena, posebne dane koji su dati u Svetom pismu i koji se stalno ponavljaju. To su praznici koji ukazuju na Hristov prvi dolazak i Hristov drugi dolazak. Mi sad ovdje nećemo govoriti, ja sam o tome govorio, imam internet koji će gleda te praznike, prolećni praznici koji ukazuju na Hristov prvi dolazak i jesni praznici koji ukazuju na Hristov drugi dolazak. Da bi se to razumio, mora se zna stari srpski kalendar ili biblijski kalendar. Ali ono što je za nas ovdje bitno kada govorimo o Trećem svjetskom ratu, imate tipologiju. Bog kaže ovako, šest godina se obrađuje zemlja, imate šest dana radi, sedmog dana prestaješ da radiš. Znači, prestaješ da radiš. Nije Bog odmarao sedmog dana, kao što ljudi pričaju, on je prestao da radi, ili žbot na Hermesu. Nije on odmarao, nema šta Bog da se odmara. Bog dao nama primjer kako mi treba da funkcioniš. Imate šest godina se obrađuje zemlja, sedme godine se zemlja ne obrađuje. Pa imate tako sedam puta sedam godina, 49 godina. Kada prođe 49 godina, 7 sedmina, onda je 50. Godina jubilarna. Na jubilarnu godinu, imate čitati u Svetom pismu, sva zemlja se vraća prvobitnim vlasnicima. Naprimjer, vi nemate pravo da prodajete zemlju. Nemate pravo. Vi možete zemlju samo da iznajmite. I to imate u staroj srpskoj tradiciji. Kaže, neću da prodam nedelju. Neću da prodam. Tako imate u Svetom pismu. Zemlja se ne prodaje. Možda se proda kuća sa okućnicom, ali zemlja ne može se prodati. Može se prodati kuća u gradu, ali stan u gradu ili kuća u gradu. Ali i zemlja od koje se izdržavaš, koja te hrani, to ne može se prodati. To može da se iznajmi do jubilarne godine, do 50. godine, koja je ujedno prva godina sljedećeg sedmogodišnjeg ciklusa. Te 50. godine, svi robovi se vraćaju kući, svi robovi se oslobađaju robstva. Slobodni ljudi robovi. To je bilo u dušnom carstvu. Znači oni koji nisu stanju da brinu sebi, zovu se robovi. Nas se oni ne zovu robovi, nego zaposleni. Nismo ni robovi, nismo zaposleni. Mi u penzijskoj zdravstvi. Nisi osiguran, ja sam osiguran. Mi u penzijskoj zdravstvi. To su robovi. I lepo se treba stvari da se nazivaju, pa i... 50. godine, ti koji nemaju mogućnost, koji su postali robovi, nisu stanju sebi bili da brinu, ili su počinili nešto su ukrili pa ne mogu da vrate. Oni se svi oslobađaju 50. godine. Jubilarne godine. I to ima tipologiju. I pazite šta kaže. Kad vi pratite Sveto pismo, kad znate srpski kalendar ili biblijski. Kažu Bibliju, kad se navrši vreme, posla Bog sina svog. Znači, došlo je vreme. Ako se prati tipologija, znači se zna. I pazite, posla Bog sina svoga, kad Isus se obredno okupao sa 30 godina, on počinje njegovu službu. On dolazi u Kapernaum i otvara Sveto pismo. I čita tekstove vezano za jubilarnu godinu. I kaže, došao sam da otpustim robove iz zatvora, sužnje i stanice. I tačno vidite da Isus došao na jubilarnu godinu. Kad se sve vraća prvobitnim vlasnicima. Bog hoće da obnovi državu, Božju državu na zemlji. Naravno neće. Viš, ubili. I to je ono što priča Jurti Popović. Kaže, kada on priča, on od njegovu čuvenu propoved, kaže, gdje god dođete, kaže, dođete na Terazije, kad ono razapet Sveti Sava. Dođete na trg, razapet Sveti Sava. Gdje god dođete, razapet Sveti Sava. Koga razapet? Razapet ga Srbi. Neće se, svaka bi se Sveti Sava pojavio ovdje i kada bi počeo da deli lekcije Srbije, ovo bi ga likvidirali kao neki sektor. Ovo bi ga likvidirali razne prilike. I to je u ljudskoj prirodi. Ne sviđa im se istina, ne sviđa im se pričajte nam ono što nas sluši svrbe. I sad pazite, na jubilarnu godinu,
jubilarnom godinom Isus započinje svoju misiju. Jubilarnu godinu. Logično očekivati da će na jubilarnu godinu Isus ponovo da dođe i mi možemo da pratimo tu tipologiju. Evo da se bavimo malim matematikom vezano za Bibliju i sukobe koji su pred nama. I da gledamo neke istorijske